Gledajte emisiju Beograd, dobar dan. I dalje pričamo o sportu. Najavljujem vam fantastičnu, ekstremnu trku koja se dešava u Beogradu po prvi put i prvi put u Srbiji. U pitanju je prva slovenska trka. Tim povodom naši gosti, Petar Savjarski, organizator trke. Dobar dan, dobrodošli. Milan Todić, član veće opštine Voždovac i Zlatko Lenhardt, koji je koordinator. Dobar dan, dobro nam došli u gradski program. Evo, ja ću prvo sa organizatorom, pošto mi je vrlo interesantno da se ovakva trka prvi put dešava u Srbiji, gde se održavaju ove trke i da nam kažete neke detalje. Čujem da je trka iz nekoliko delova, da postoje različite težine trke. Ja sam održala skelko djelovije, a jako to vizirano. Tento pretek je prvi krat v Srpsku v takejto forme. Ova trka je prvi put u ovoj formi u Srbiji organizovana. Budeme robiť bodovanie. Každého preteku je to rozdelené do troch rôznych úrovní. Ona će se bodovati i podeljena je u tri dela. Vždy na konci roka sa vyhlási víťaz celej ligy, v podstate, ktorá bude zložená z tých troch pretekov. Prvý. I na kraju sve tri trke se boduju zbirno. Dobro, po čemu je specifična ova trka? Dajte da budemo konkretni. Čujem da je ekstremna. Šta je to što takmičari moraju da rade toliko? Bude tam veľmi veľa blata, bude tam veľa prekážok, bude to v ekstremnom teréne. Biće tam mnogo blata, mnogo vatre, mnogo... Znači, ekstremno, sve što je ekstremno, tu će biti. Dobro, evo sada gledamo malo i sliku kako to sve izgleda. Pretpostavljamo da postoji posebna priprema sportista za sve ovo. Ko može da učestvuje u trci? Ano, kto se može učestvovati na preteku? Preteku se može učestvovati každý, kto aspoň trochu športuje, alebo chce športovat. Ovde može da se prijavi svako ko se bavi sportom i ko voli ovakvu... Malo ekstremni sport. Naše heslo je, že nech porazí sám seba a nech prekoná všetky svoje očakávania, nech ukáže, že je najlepší. Da, njihovo geslo je da svaki čovek pobedi sam sebe i da pokaže koliko je jak, prosto i zdrav duh i sve. Vjez ljudi k športu, to je hlavna mišljenka celého. Ali je potrebna jaka i dobra fizička spremnost. Sve se dešava na Vali 30. maja, Milane. Je sve spremno? Apsolutno. Kako će biti organizovano? Finalne pripreme su već pri kraju, tako da očekujemo veliku posećenost. Drago nam je da je opština Voždovac prepoznata i van okvira grada Beograda i jako na veliko zadovoljstvo nam čini i sama podrška celom projektu njegove ekscelencije gospodina ambasadora Slovačke u ovoj zemlji, koji će po protokolu koji je za sada formiran i otvoriti tu trku zajedno sa čelnicima gradske opštine Voždovac. 30. maja, kada sve počinje? U 9 sati je zvanična start. Čarapić u Brest, početak i kraj trke. Kao što je kolega rekao, bit će jako zanimljivo, po prvi put nešto, mi smo ponosni. Dosta smo se dugo spremali za ovo, imamo jako bogat program, inače tradicionalno već na Voždovcu i za mališane i za srednju populaciju, naravno i za stariju, a ovo je nešto ovako premijerno, smo polako navikli naše građane, samo Voždovca, nego i grada Beograda, da opština Voždovac teži liderstvu ka sportu i samim tim ovakav jedan projekat po prvi put na opštini Voždovac, gradu Beogradu, Republici Srbije, sigurno će biti zadovoljstvo biti učesnik. Bilo bi lepo da to Beograđani isprati na pravi način, da budu tamo, da podrže sve te takmičari i da to bude prava neka atmosfera. Gde da im kažemo, gde da dođu? Apsolutno, znači tačno 30. maja sam početak trke, kao što sam rekao i završetak je Čarapić i Brest, tako je. Prva trka koja je po planu Slavik sporta se održava, znači, podno Avale, druga je u Delibatskoj pečari, treća na Fruškoj gori. Svaka trka sama po sebi će biti sve teža i teža, a premijerni deo, naravno, na Voždovcu. Dobro. Vidimo se na Avali. Da kažemo samo nešto što je vrlo važno za bezbednost takmičara, s obzirom da je ekstremna trka u pitanju. Biće lekara, pretpostavljamo, tamo koji će sve kontrolisati. Budu lekari tam, a hasiči, a všetko to teraz poraviti na kratko. Samozrejme, že k dispozícii budú lekári, čo sa týka, keby sa náhodou niekto zranil, prípadne samozrejme budú aj požiarníci. Určite sa všetko zabezpečíme tak, aby bolo čo najbezpečnejšie. Biće i doktori, biće i vatrogasci. Znači, njima je najpreće ljudski život i bezbednost svih učesnika na toj trci. Dakle, posebna pažnja će biti posvećena bezbednosti. Prijava se vrši preko sajta www.slavikrace.com. Ukoliko ste sportista, želite da proverite svoje veštine, svoje znanje, prijavite se obavezno i vidimo se 30. maja, dakle, kod Čarapićevog Bresta od 9 sati. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama.